Sova e pe overă acea. Dejan razočaran u Dalilu, više joj ništa ne veruje, rešio da stavi tačku na njihov brak. Dalila Dragojević tokom emisije Pretres nedelje ponovila je Dejanu Dragojeviću da je rešila da stavi tačku na njihov brak. Dejan je potom imao izliv besa, te je udarao iz sve snage u vrata kada su se smirile strasti. Dejan je rekao šta misli o braku sa Dalilom i njenom odnosu sa Filipom Carem. Malo pre si rekao da nemaš šta da kažeš. Šta si shvatio sada, rekao je Milan Dejanu, ono je povraćka. Shvatio sam da vidim neku novu nju, razočarao sam se, mogao sam ruku da dam za nju, sada ni nokat. Pokušat ću sve da izbegnem, osjećam da sam izbacio iz sebe nešto, u jednom trenutku kada budem presekao, vidjet ćete. Ja ovde na pretresu čujem mnoge stvari, pa sklapam kockice. Svestan sam da sam izgubio Dalilu, i dalje se smatram krivcem, nisam video napolju da sam je ugušio. Ona neka radi kako joj odgovara, ispričao je Dejan. Da li si je ti pitao nekada da li je srećna, pitao je Milan. Da, video sam da je bila srećna, sada je ne vidim. Za mene je providna, rekao je Dejan. On ima pravo da pati na koji god hoće način. Ovo je njim sreća i to je to. Ja mislim da papiri ništa ne znače. Emotivne odnose papiri ne rešavaju. Taj potpis ne rešava emocije, rekao je Marko Đedović. Intelekt nikada ne može škoditi, ja sam i za brakove i sve, dok ima ljubavi, a kada nema ja to onda ne podržavam. Neću da podržavam brakove bez ljubavi, a sa decom, završio je Marko. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.